Ovih nekoliko savjeta za uzgoj krompira mogu doprineti da udvostručite prinose. Ove godine sam odabrao holandsku sortu za koju kažu da je otpornija. Kao što vidite, krompir je već proklijao i to je bolje jer je proklijali krompir u prednosti. On je tu fazu rasta prošao i pre nego što je stavljen u zemlju. Dakle, preporučuje se sadnja proklijalog krompira, ali nije obavezno. Kao prvo, za sadnju krompira treba dobro obraditi zemlju da bude meka i rastresita. Druga bitna stvar koju ja primenjujem je drveni pepeo, ali mora biti isključivo od drveta. Prosejem drveni pepeo da dobijem fini prah. Posipam ga u kanale u zemlji gdje ću da posadim krompir. Pepeo je koristan jer deluje protiv štetočina. Odličan je protiv krompirove zlatice. Osim toga, pepeo sadrži dosta minerala koji pogoduju za rast krompira. Drugi način upotrebe pepela je da se krompir uvalja u pepeo i tako sadi. Neki misle da tako može da se ošteti krompir, ali ja sa drvenim pepelom imam dobra iskustva. Zatim pristupam sadnji krompira u redove. Ne sadim ga duboko zato što se krompir zagrće zemljom ili senom. U slučaju da krompir nije proklijao, može se pojednostaviti način sadnje uz upotrebu cevi, što značajno olakšava posao. Kao što vidite, nema saginjanja prilikom sadnje krompira. Ali kod sadnje proklijalog krompira ovo nije baš pametno raditi, jer mogu da se oštete klice. Zato ja proklijali krompir ipak pažljivo slažem u redove. Krompir je osjetljiv na niske temperature, pa ako postoji najava da bi još moglo biti mraza, dobro bi bilo da krompir prekrijemo agril folijom. Ovo je odličan materijal kroz koji prolazi svetlost i voda, a obezbeđuje toplotu. Uslovi su slični kao u plasteniku. Bar 5 do 10 stepeni je toplije ispod agril folije, što će omogućiti takve uslove da krompir brže napreduje i pored hladnih dana. Kada prođe opasnost od niskih temperatura, lako ćemo skloniti agrotekstil. Kada je nadzemni deo biljaka krompira već izrastao, krompir se zagrće zemljom. Ali ja ga zagrćem senom. Ovaj postupak se naziva malčiranje senom. Prednost je u tome što se tako zadržava vlaga koja je neophodna krompiru i štiti se od visokih temperatura. Malčiranje krompira senom sprečava razvoj korova. Korov neće crpiti hranjive materije iz zemlje, nego će sve biti na raspolaganju samo za krompir. Ovo sve značajno može doprineti povećanju prinosa. I još jedna vrlo bitna stvar je što seno sprečava zlatice da se nastane na krompiru. To su opasne štetočine koje jedu listove krompira i razmnožavaju se velikom brzinom. Sve te biljke koje se nalaze u senu deluju repelentno na zlatice, tako da je meni malčiranje senom pomoglo da nemam zlatica već godinama. Može se koristiti i sveže pokošena trava za malčiranje. Nisam morao da prskam krompir insekticidima, što je velika prednost.
Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.